prijatelji, dozvolite da u svoje lično ime vas pozdravim, poželim dobrodošlicu i da se u ovoj sali lepo osjećate, budete veseli i raspoloženi. Ja sam Buda Đorđević. A sada dajem reč našem predsjedniku opštinske organizacije PUPS-a Smederevska Palanka, Draganu Miladinoviću, koji će da vas pozdravi. Bravo, Budo! Hvala. Evo mene da vas sve skupa pozdravim u ime naših organizatora, to jest mene i društva, a glavni vođa ove naše organizacije je Partija Ujedinjenih penzionera Palanke. Toliko bih ja samo da sve vas pozdravim i da vas zaželim prijatan ručak i lep boravak u ovom našem lepom mestu. A sada da vam se naš konferansije ponovo obrati. Molim jedan aplauz za našeg predsjednika. A sada ispred aktiva žena naše organizacije, Ljiljana Danilović, će da vas pozdravi i da vam poželi dobrodošlicu. Izvoli, Ljiljo. Dobar dan svima i dobrodošli na uvaženo naše proslavlje. Da pozdravim prvo našeg potpredsednika partije, Dragana Markonija. I narodnog poslanika. I narodnog poslanika našega i sve nas oko njega. Drago mi je što ste došli u ovolikom broju, da uvažite ove naše slavlje. Da pozdravim goste, Mile Aranđelovac, Mladenovac Zora, Požarevac Danka, Plana Mika, Pančevo Tina, Plana Žile, Smederevo Zorica, Toza Selevac, Rade Smederevo, Velizar Viteževo, Dana Smederevo, Golobuk Cica, Dobrica Vlaški Do. Drago mi je ako sam nekog preskočila, oprostite za sve uvažene moje goste, isto smo svi na isto mesto. Da proslavimo lepo i veselo. A sada, drage penzioneri i penzionerke, molim vas da jednim velikim aplauzom pozdravimo našeg poslanika koji je prisutan ovde u ovaj skup, Dragana Markovića. Zamolio bih ga da dođe sa par reći da vam se obrati. Izvolite, Dragane. Hvala. Dame i gospodo, čast i zadovoljstvo da sam danas ovde sa vama i u ovom lepom ambijentu i lepom društvu da se veselimo i da se družimo malo. Kraj godine najčešće za sumiranje nekih rezultata i pravilnih planova, ali ja ne bih oduzimao vreme, s obzirom da je ova zabava počela lepo i veselo, već bih samo rekao da u narednoj, da zaboravimo sve što je bilo loše u ovoj godini, a u narednoj godini da vam bude pre svega puno zdravlja, sreće, ljubavi u vašim domovima. Takođe bih rekao da vam u kući bude puno unuka, a da penzije, brate, plate, budu redovne i da imate i za vas i za unuke. Živi, bili, zdravi, videli se sledeće godine. Hvala vam. Hvala, Dragane, živjeli. I još nešto. Da budete srećni, da novu godinu i ostale naše praznike dočekate u zdravlju i veselju sa vašima najbližima. A mi da se družimo u zdravlju i veselju još mnogo godina, srećno živjeli i viđali se još mnogo godina, živjeli srećno u zdravlju i veselju.